Dostojno jest jakovo istinu, blažiti dja Bogorodicu, prisno blaženuju i plene poročnuju, i mater Boga našego, čestnješuju herulim i slavnješuju, bez sravnjenija serafim, bez izgljenija Boga slova rošuju, sušuju. Bogorodnicu ti ja veličajem. A? Ali ne bi mogla dobiti jedna kafa? Ali slaviš ti danas? Pa kafa? Ko je kafa? Gospodo, ko šta pije? Hvala mi časa. Molim? Ne, na časa ne pije se visi. Kafa se pije i kisela voda. A mi smo rekli za ovdje, znate. Kisela voda i kafa, čaj, to se pije, a ono poslije to je drugo. Kaže, bio jedan čovjek koji stavno pio viski sa čajem. Ili čaj sa viski. I zabranio mu lekar da ne smije ni da pomene viski, ni da ga pomeneš, kaže. On navikao se jednu kafanu da dolazi i kako je došao u kafanu, seo, kelner kaže, i obično, bez čaja, kaže. Nije pomenuo čovjeka, nije pomenuo. Sad, ručali mi izlazimo, a dve studentkinje koje valjda treba da se upišu, ne znam, uzele stolice, teško im da stoje, ono malo na ulazu u fakultetu, i metule i sele tu, čim se uđe na velika vrata, pretrpezar je privučunice, tu sele. Ja se razvičem, kakav je to način, što niste seli na vrata, da zatvorite makar vrata, na onom malom zelenom prostorčiću, ne znam, sele, metule, stolice, uzmele, što ne idete u učionicu ili trpezariju. I sad, dobro, one se postideš, uviš. A ja kažem mojim studentima, eto, tu ste vi zavezane vreće. Zar ja treba da kažem, i sami ne vidite. Ja bih, bre, da sam student preneo sa stolicom učionicu. Kako si mogla tu da sedim? Ništa, niko njima ne... I prolaze oni, da smo mirno, spokojno, ništa njima. Mogli su na vrata, sve oni preskakali. Ljudi rekli, čekaj da prođe. To je meni što... Za vreme komunizma, svešteničko udruženje, i sad, to je bila komunistička uniforma, i teraju mlade sveštenike, oni neće. Ali su ju natrali da dođu na neki skup i sad izlazi onaj jedan, prisustvo tih članova zverske komisije, i govori, jedan drug prota ima reč, drug prota. I tako. Završio prota predavanje, izlazi jedan mladi sveštenik i kaže ovako, gospodin prota nam je lepo izlagao. I vrati se. I vrati se. Smeh, aplauz. On je lepo izlagao. Ali on tako razvukao malo reč. Sjećate se one priče, ne znam samo gde sam je pročitao, da je umro neki ubica koji ubio čoveka i kaže, otišao je u raj, gore na sudu Božjem u raj. A umro jedan pisac koji je napisao nekog knjiga, nikoga nije na mala zgazio, i otišao pakao. Pa zašto, kaže? Pa ona je veli jednom ubio čovjeka, ali ubija stalno sad svojim delima. Sjećam se jednom prijatelju, smo dirali iz Grčke, koji počeo da izdaje časopis, i onda je nas god sretne, svo vreme misli kako ćemo nešto napisati za časopis. Ja kažem, ti si izgubio svoj prijatelj, ti mene gledaš samo kao rubriku u tom časopisu. Više mene gledaš kao čovjeka, ja sam samo koristan da bi popunio rubriku u tom časopisu. On se ovako, malo uvredio, malo prijatno, a posle on kontrirao meni pa kaže, ljudi šta da radim, ovaj Atanasije me proganja, da god me vidim, me samo tera da mu nešto objavim u časopisu, veli. Ili što jedan grčki taksista opsuje neki na ulici Bogorodicu, on zaustavi taksi, izleti i počne ga bije. I ovaj čovjek na sud, zašto ga biješ, kaže, pa on suje Bogorodicu, pa šta kaže, šta tebe diče, kako bro, to mi je najmilije, moja majka, moja sestra, najmilije, on mi suje najbliži rod moj, kaže. Sad jedan primjer za ovdje bračnike, kako su putovali muž i žena i dečačić u vozu među njih, a muž i žena ovako ljuti jedno na drugo, znači to muž, sad dete pita oca nešto kroz voza, on kaže, čuti,
šta te to interesuje? Malo dalje, dete bezazleno, tata, šta je ono? Ni ništa. Malo dalje, tata, šta je ono? Čuti nemoj ti. A majka polako kaže, nemoj da uznemiravaš tatu, kaže detetu. A on odgovara, pusti dete, nek se uči, kaže. Iskušenje sam vam ispričam priču o jednom malom srpčetu. Naš jedan profesor teologije, mlad čovjek, otišao je na specijalizaciju u Francusku, pošto imaju sjajan rad na rukopisima i na, imaju bogatu biblioteku na više mesta, naročito u nacionalnoj biblioteci rukopisa, a ima od sestre, jedna mu je sestra monahinja, druga mu je udata, ima već peto dete, ali prvi troje, sedam, šest, devojčice i 5 godina mali Mihajlo. I on došao nedavno i počeo, molim te, Nevena, dodaj mi hleba, hvala lepo, budi ljubazna, Jovana, dodaj mi vode, hvala lepo. I devojčice prihvatile i počele. Kad je Jovana mlađa od 6 godina rekla bratu Mihajlu, molim te Mihajlo, dodaj mi hleba, neću, ja sam Srbin. Ceo sistem je pao na malo Mihajlo. A nisam ga ja instruisao, da vam kažem. Nisam. Svetog Makarija, koji je svog učenika poslao Aleksandriju da prodaju kotarice iz Nitrijske pustinje. Kad se ide iz Aleksandrije mimo delte Nila kroz pustinju ka Kairu, nailazi se na Nitriju, pa možda jedno 100 kilometara, ma više, ima Skit pa Nitrija, on je da proda kotarice i neki ga Jevrejin spopao da Hristos nije Bog usput i ovaj se odrekne Hrista. Kad se vratio starcu, starac ga pogleda, ko si ti? Pa kaže, oče, ja sam tvoj učenik, poslao si me, beži, kaže, nisi ti, ja tebe ne poznajem, beži, nemaš više lika Hristovog na sebi, odrekao se Hrista i ode, starac okreta leđa, zatvori svoju keliju, mladić pada, hvata ga za noge, plače, rida, ništa, kuca u vrata, ništa, starac se zatvorio, ni tromore ne govori, ali unutra, u keliji, u svojoj onoj pustinskoj kolibici, starac pada na kolena i počinje i sve duše da se moli, Gospode, spasi ovo slabašno tvorenje tvoje. Stvorenje, onaj ga prevario tamo, pokvarenjak, odrekao te se, ali on je skoro nevin, pomiluj ga, dobro pogreši, odrekao se, ali ti si milosti Bog, i apeluje starac i sve duše, ali ovo ne govori napolje, ovaj se cepa. I kad je starac izlio sve dubine svoje duše, kakva možda bude duša jednog svetog Makarija, javlja mu se Hristos i kaže, pazite sada, mislim, potresno do kaže, što se ti Makarije moliš za ovoga, znaš ti da se on mene odrekao, nema njemu spasenja. Ono što je Makarije rekao mladiću, sad Makariju govori Hristos. Makarije ni tromor, ni govori, samo dalje, dubi i dalje. Moli se, ne uzima u obzir kod Hristos, kaže, priča ti tu priču drugome, otprilike, ja bi to rekao. Ne pali to kod mene, ja znam ko si ti, moli se dalje. I kad se još jedno vreme molio, sad mu se ponovo javlja Hristos i kaže, Makarije, sad ličiš na mene. Ima jedna lepa anegdota iz Svete Gore. Razgovaraju živo 3-4 kaluđera. Nešto diskutuju. Prilazi jedan skromniji i kaže, oci sveti, nemojte suditi. A oni kažu, ko ti kaže da sudimo? Mi osuđujemo. Šale kaže. Znate, sličan slučaj je starca Siluana. Tamo opisuje on da se iz ljubavi prema svetu, prema ljudima, prema stradanjima ljudi molio do te mere da je iznemogavao, vapio Bogu i molio, Gospode, pomiluj svet, i Boga pustio da se troši, da se eksponira ta njegova velika ljubav, iskrena, pa što je bila čestita duša od mladosti i posvećena Bogu, a duboka. Starac Siluan nije obična ličnost i on je za naše vreme jedan zaista tip, tako reći, savremenog svetitelja. Ako ga uzmete pa proučite do njegovu mladost, kako je bio jedno vreme, zgubio veru i onda iskreno rekao, iću sve da jedan tražim Boga. I posle je i našao zaista Boga, ali je u toj svojoj traženju Boga i ljubavi došao do iznemoglosti, od suza, od sažaljenja prema ljudima. U starcu Siluanu, odnosno u monahu Siluanu, puklo je nešto da je on iz dubine duše rekao, ti si neumoljiv. Bacio mu rukavicu i on, jednostavno, ti si, ko će s tobom? Dakle, došao je do nekoga sloma u njemu, do neke duboke krize, ne bi ja rekao neverovanja, nego do nekoga raskada, nekoga
pobune jedne koja je nije jovovska. Jov nije došao do toga nikada. On je samo tražio i išao dalje. Jov nije mogao da zaustavi ni pred čim. I da se još ređali advokati i nove verzije tumačenja odbrane, Jov bi njima svima rekao, vi ste svi drveni advokati, sve to idem ja dalje. Dotle je, dakle, buntovništvo Jovo je mnogo radikalnije. Starac Siluman je slomio se u jednom momentu i kaže, odjednom u duši pustoš, praznina. On je krahirao, pustio ga Bog da se razbije. E onda mu se javlja Hristos jer je video iskrenost. Tek posle toga kraha, dakle doživljena potpunog neuspeha i prihvatanja toga neuspeha. To je bilo to lomljenje u duši starca Silvana i Hristos mu kaže, što ti tako plačeš? Ne kaže mu što plačeš, niti što iznemogavaš, nego što tako to radiš? Zar ne znaš ti da ću ja suditi svijet? I on u neku ruku prelazi u kontranapad kod Jova, mu kaže, šta se tu sad ti pečiš i pretenciozno rasprostireš, zar ti ne znaš da ću ja tome svetu suditi, ja koji sam stradao za njega? I od tada, od toga momenta, starac Siluman je preporodio se, bio razoružan najintimnije i slavio kroz suze i oči, kroz suze i duše i tela telesne Hrista, pa on je milostiviji nego što možemo i da zamislimo. Ne znate vi ko je on. Hristos mu se sad otkrio, kad je on već bio izgubio sve adute, da mu se otkrio, otkrio mu se i pokazao kako Bog reaguje. Išao u Devič, pa išao više puta za dve, tri sestre da pomogne tim jadnim sestrama dole i bio je voz. I negde u Kraljevu ili će biti u nekoj stanici, možda Bogutovačka banja ili u furgonima su sedeli, znate šta to je, 48. možda 9. kakva je bila Jugoslavija. I oni su sa sestrama sedeli u tom furgonu. Ulazi oficir i kaže, izađite napolje, ovo je za vojsku određeno. On kaže, ne, nećemo izaći. I ja sam vojska, ja sam vratovo. Ovo je, neću, druže, nešto rekao, nisam ja, kaže, drug. Šta si rekao, to što sam rekao, ako čuo si. Nije teo, sad ću ovaj oficir izbacuje, sad sestre, kaluđerice. Ušli su, seli su i onda je počeo razgovor. Taj oficir, a otac Jusin je počeo da govori, znači, Srbi i pravoslavci, to su isto. Srbin je pravoslavni, to je pravi autentični Srbin, Sveti Sa. Ne kaže, druže, ja nisam, ja sam Srbin, ali nisam pravoslavni. Po čemu ste, gospodine Srbin, kaže? Pa, rođen sam na srpskoj zemlji, kaže. I volovi su rođeni na srpskoj, ja nisu Srbi. Ja čujem neki glasić, mama. Gde se čuje, mogu da ga vidim? Gde je? Ima li još neki glasić? Da predložim deci, ček, da predložim deci, deco, ja sam osnovao stranku mutavih, sva deca su automatski članovi, idemo na izbore, kandidat nam je Zec, dobijamo 100% izbore i sadimo celu Srbiju pola slatkim, pola kiselim kupcem. Sva deca se slažu automatski. Jedan mali pred žičom, Beograđanin, kad sam ja to pričao, što se rekao smeš i ti si mutav, član si moje stranke. On nešto šapuće susedu, kad poslednji Aca naš, Katiheta kaže mu, ma da je on prozorljiv, znao bi on da ja nisam mutav. Vidite, nisam prozorljiv. Skoro su mi pregledali glavu zbog mog ovoga, pa su našli jednu neizlečivu bolest. Anti-amerikanitis totalis acutus. Neki da smo ni Bogom. Jeste čuli da završim ovo, nemoj dalje pitanja, da sam ciganin. Rajko Đurić me proglasio, hvala mu. U Gninu skoro bio, znate Rajka Đurića, koga zna ovoga? Vladika Nikola. Kaže, Vladika Nikola je bio vraćivan, vidi po boji kakav je. Onda pisao je najlepša indijska pisma, nostalgija za naš rodni kraj. Atanasije Jezdić, moj prijatelj, poznaju ga mnogi cigani. Ja sam rekao, kume, moj deda krštavo, a posebno smo cigani kao zvezdaši. Izvinite malo na ovako, što bi rekao čovjek, familijarnosti, ali eto, meni starom čoveku i slomljenog vrata pružila se prilika da se ovako sa mladima malo i našalim, pa oprostite na toj takoj neposrednosti. I laku noć, svako dobro. Hriste Bože naš.
Bogu mudri.